Na pragu jubileja 50. puta u Petrovaradinu su uručena priznanja najboljim sportistima. Imamo tu jedan veliki pehar prelazni, najuspešniji klub u prošloj godini. Onda imamo pehar za klub koji ostaje u vlasništvu, najuspešnije sportistka i sportiskinja seniori, juniori i nade koje su u usponu da postignu neke svoje bolje rezultate i na takmičenju. Najuspešniji klub u 2020. je rukometni klub Petrovaradin, a najuspešnija sportiskinja je Aleksandra Mitić. Pa klub je znači, iz druge ušao u prvu i onda smo kroz baraž utakmice napravili, pa mogu kažem, istorijski uspeh, ulazak u Super B ligu i u istoj toj godini osvojili Kup Vojvodine. Trudim se da sledeće sezone zaigram u kontinuitetu za prvi tim, dok će ove godine još pokušati da završimo ovu sezonu sa Mladincima, tako da naporan rad i trud će se isplatiti. Mislim, možda bi mogao da budem neki trener, ili možda i da nastavim da se takmičim. Žitelji Petrovaradina u svojoj sredini gaje vrsne sportiste. Koliko ih cene govori i podatak da već 49 godina proglašavaju najbolje i najuspešnije sportiste.